Kao što smo najavili, naš gost ovoga jutra je predsjednik opštine Vračar, profesor dr. Milan Nedeljković. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala što ste me pozvali. Evo, kako Vračar živi ovih dana tokom vanrednog stanja, puno je posla, puno obaveza, dezinfekcija na prvo mesto. Pa evo, znate šta, dezinfekcija je nešto što pored svih mjera zdravstvene struke, što su preporučili naši doktori koji su u kriznom štabu, a gradska opština Vračar kao centralna opština, svih 17 opština, imamo potrebu da maksimalno zaštitimo i stanovništvo u Vračaru i izvan Vračara, jel, nekako kretanje koje postoji, dok su još i radile i pijace i tako dalje, nametnulo je da se vrši dezinfekcija, znači zgrada Vračara, ulica Vračara, i imamo čitav tank od 1000 litara dezinficijensa u parku Petra Bojevića. Naime, od 3. aprila mi smo na Vračaru, ima 2200 zgrada. Upit Vračaraca je bilo da im se zgrade, znači ulazi, stepeništa, gelenderi, liftovi, ulazna njihova vrata, ulazna vrata na samim zgradama, kvake, dezinfikuju. Mi smo, znači, odmah odreagovali i sa EcoProtect 011 firmom koja ima sve sertifikate i licence, krenuli smo de facto od 3. aprila sa dezinfekcijom svih tih zgrada. Faktički, ako je više spratnica i tu krug više spratnica, malo sporiji dem, ali uglavnom od 70 do 90 zgrada svaki dan uradimo. Kažem, 2200 zgrada je na Vračaru, tako da ih treba sve kvalitetno obraditi, i vidim da su na to, evo vidite, i dezinfekcija ulica isto krenula, tako da su naši građani veoma zadovoljni. Takođe, pre 7 dana smo stavili tank sa dezinficijentom, gde naši inspektori iz gradske opštine Vračar dežuraju od 8 do 15 časova u zavodu za biocide i medicinsku ekologiju. Uzimamo substancu, negde na 500 litara dođe 5 litara te substance. Jeste, mi imamo tank od 1000 litara u parku Petra Bojevića i tu dajemo građanstvu. Faktički, redovi su 2 litra, 4 litra, kako ko dođe. Dezinficijenta je jednostavno potrebno i to. To je razbaženo, specijalno nije, što kaže, pozdravlje građana štetno, a takođe kad uradimo dezinfekciju svake zgrade, mi stavimo sertifikat šta smo uradili, koje vreme treba prođe, deca i tako dalje, da ne dodiruju i kućni ljubimci određene površine, tako da smo jako dobro to sve uredili. Od juče smo krenuli i dezinfekciju sa javno-komunalnim preduzećem Gradska čistoća i ulica. Uradili smo prvih 8 velikih ulica, tu Cersku, Sezonovu, Maksima Gorkog, onda Jovana Rajića, Đerdapsku, Patrijarha Valnave, Stojana Protića, a sada ćemo odraditi od Slavije, Makenzijevu, Cara Nikolaja, Mileševsku, onda ćemo ići Krunsku, park Petra Bojevića, Maksima Gorkog do Južnog bulevara, tako da ćemo sve ulice da uradimo. Pazite, dezinfekcija je ekstremno bitna da se uradi zbog toga što znamo, ako se uradi kako treba, i virusi i bakterije i svi paraziti bit će uklonjeni u jedno dugo vreme, tako da građani Vračara, kad im uđemo u zgradu, to da uradimo, to traje jedno relativno vreme, zavisno da li je to više spratnica. Mi imamo na Grčića Milenka i Južnom bulevaru po 20 spratova, soliteri, ali to je firma koja ima licencu i naši ljudi koji idu zajedno s njima to rade jako detaljno, precizno i po svim uputima i standardima koje postoje. Gospodine Veljkoviću, izvršili ste distribuciju, je li tako, paketa? Pa evo, to je isto jedna velika, što kaže, priča. Mi smo prvi krenuli sa tim volonterskim servisom, na ime mi call center imamo u gradskoj opštini Vračar od 2016. godine, što smo ga preselili i stavili dole u skupštinu salu, kad okrene građani Vračara 011-3081-455, dobija faktički na 24 linije se taj njegov poziv širi i tu sede volonteri od 8 do 17 časova, primaju poruke, pozivaju stanovništvo Vračara, i imamo gradske pakete. Grad je dao opštini Vračar 3680 paket sa 13 namirnica, što namirnica za hranu, što za odvojene, znači za po kući, za hemiju, i na jedan određen način mi nalazimo spiskove, šaljemo naše volontere na mesta gde 30.000 i manje imaju građani Vračara, za njih je taj gradski paket određen, a de facto
gradska opština Vračar sa Crvenom krstom Vračar je napravila tu saradnju, gde 6000 paketa smo obezbedili našim vračarcima. Znači, ko pozove kaže da nema sredstva za hranu, nema sredstva za hemiju po kući, mi sa volonterima kad dobijemo takav poziv, imamo 18 ekipa, svaki ekipa ima 3 čoveka, vozilo, idemo da faktički mi dozvole i van, i kad je policijski čas, oni to raznose, jer nekad je potrebno ljudima recept, nekad je potrebno nešto što je neodložno, mi imamo naše ekipe koje to rade, a 24 volontera sede i primaju poziv. Ono što je zanimljivo jeste da ste pomogli i jednu od najstarijih naših sugrađanki, 103 godine ima, tako? Pa evo, pa ste na Vračaru, mi imamo skoro negde 70.000 stanovnika, 22.000 penzionera, 7.000 samaca i prošle subote kad je počeo policijski čas od 13 časova, javili su se porodica i pošto njima dolazi osoba sa Čukarice koja gospođi Nadeždi, koja je najstarije, kažem, Vračarac, možda i najstarije Beograđanka, mi se time bičimo, obilazimo je za njen rođendan, za Novu godinu, za Božić, za Uskrs, evo i sad za Uskrs ćemo do vrata, što kaže, doći, nećemo, odlazimo. Bilo je potrebno da se ona obradi, da se pomogne, nije to bilo potrebno da se donese nešto na vrata, nego je potrebno da se uđe i bilo je problem kako da se organizuje. Dozvola nije bila sa Čukarice data, nisu potražili dozvolu za kretanje i onda naravno posle dosta, ja sam to teo da završim i vidio sam da niko u datom trenutku nemam odgovor, onda je Gradski gerontološki zavod izašao mi u susred, on ima i licencirane osobe, osobe koje su po svim uzusima, što kaže, jel žena je i stara i tako dalje, njen sin s njome živi, takođe veliki je stan, poslali smo i to smo uspešno rešili, ali u datom trenutku ja sam doktor, ja sam predsednik i komandant ovog štaba, da ne rešim bilo kakav problem, to je meni bio bi moj, što kaže, mentalni problem da to nije rešeno, a ne samo to, potrebno je jednoj ženi pomoći u datom trenutku, ceo nedelju bi bila tu, da nije urađeno sve oko nje kako treba. Sa kakvim se još problema suočavate? Pa znate šta, ima tu razni problema, ima mnogo ljudi koji su socijalno ugroženi, koji koriste narodnu kućinju ovde u Radoslava Grujića, gde dolaze na jedan topli obrok, međutim sad to su sve ljudi preko 65 godina i mi te ljude obilazimo, znači uzimamo topli obrok, naši volonteri sa našim kolima i vozačima, ima i puno, znači odlaze na licu mesta i daju im hranu, što je vrlo... ovako, kad dođete dati im, ja sam išao isto, ti su ljudi toliko povođeni, onako ljudski, da ste im došli, doneli na njihov prag hranu, tako da je to jedan malo i sa psihološke strane, emotivne strane, jedan događaj koji je vidljiv. Takođe imamo situacije da su ljudi određeni u problemu, leže kući, ne samo da su 65 i više, nego i mlađi, treba ih obraditi medicinski, mi to sve imamo i imamo ekipe koje su licencirane da uđu u kuću i da to urade i da kućna nega takozvana. Takođe imamo jedan određeni broj ljudi koje stalno posećujemo, koji su bez čije kućne nege ne može da se završi dan i to isto radimo. Na Vračaru ima dosta takvih slučajeva i mi smo, eto, što kaže, spremili se, 100 ljudi je pod mojom komandom, ja nisam samo predsednik opštine, nego i komandant štaba za vanredne situacije, izveštaje stalno podnosim kako mojim saradnicima, tako gore i komandi i gradskog štaba. Gospodine Nedeljkoviću, neki savjet da damo našim gledalcima i uputstvo dalje? Pa znate šta, potrebno je da se držimo svega ovoga što je zdravstvena struka kazala, potrebno je, mi nemamo vakcinu za COVID-19, za ovaj virus, potrebno je da izdržimo još, evo što kaže, došli smo na jedan plato, taj najviši pik pa se zaravnio i treba malo još da izdržimo. Znači, izolacija je najvažnija, ostati kući je najvažnije, upotrebiti maske, rukavice, odela kad se ide, mi ima i na teren, naši volonteri i ja kad izađem imamo i odelo, izađemo, znači zaštitimo sebe, zaštitimo te ljude.
ljude kojima pomažemo. Znači, treba se još trpiti, treba, ovo je trenutak, još par nedelja da izdržimo i ja mislim da će, što kaže, jedan kolektivni imunitet da se postigne. Ja sam doktor, epidemiolog, ja sam polagao zarazne bolesti isto. Znači, kad se postigne jedan masa ljudi kad je imunizovano, tada i snaga virusa opada i samim tim on nije tako opasan, a i samo i ovo vreme koje dolazi, znači ultravioletni zraci preko 3 kad je i toplo vreme, kad ja mislim evo sad i ovaj grip i grip koji dolazi svakoga proleće, sezonski, on već prolazi sredinom aprila. Znači potrebno je ta izolacija, socijalna distanca je jako bitna da bi se na jedan određen način što više smanjio broj obolelih i inficiranih građana Srbije. Hvala vam. Dakle, mi očekujemo nešto kasnije uključenje isto baš sa opštine Vračar, gde ćemo videti naši gledalci uživo kako teče dezinfekcija nekih ulica na Vračaru. Hvala puno, puno sreće. Kratke reklame, pa se vraćamo brzo u studiju.